jutro, dragi ljudi. Kako ste nam danas? Nadamo se da ste dobro i dobrodošli nazad na moj kanal. Emily je u vrtiću, Michael na poslu. Ja sam svoje odradila također, tako da ja sada idem do shopping centra i nakon toga da pokupim Emiliju i ispričat ću vam jednu vrlo zanimljivu temu koju je dosta vas pitalo. A to je u vezi trudnoće i kakve su beneficije ovdje u Namibiji, tako da ostanite uz mene ukoliko vas zanima ova tema. Idem do apoteke da uzmem vitamine, da kupim neke namirnice. Hoću zapravo da kupim cabbage, kubus, da bi ga okiselila za sarmu, da pravim sarmu za nedelju, za Uskrs. Ovdje kod nas ne postoji cabbage, ili kako se to kaže kod nas, da se kupi već ukise, tako da ja to moram da napravim. A vidjela sam neki recept gdje sipate nešto unutra i zamrznete, tako da eto vidjet ćemo da li će to uspjeti. I moram da pogledam da li možda imaju nekih roze hajina, jer sljedeće nedelje imamo porodični photoshooting sa Michaelovim roditeljima. Nismo ga radili bukvalno naše svadbe. Se slikamo naravno za Uskrs i tako to jednom godišnje, ali kao sada ćemo da odradimo taj porodični profesionalni, tako da devojke će da nose roze, a muškarci će biti u belo ili bež. Tako da, good luck, ne znam da li ću uspjeti da nađem sada neku roze haljenu ili neki roze outfit, ali hajde da pogledam. Polučinke na pakovanje, ove sa cimetom i šećerom. Nešto mi se jedu, a iskreno lenja sam da ih pravim, tako da poslužit će. Shopping je gotov. Michael me zvao dok sam bila u shoppingu da mu odnesem ručak ranije, tako da neću vjerojatno imati vremena da tražim sada haljinu, ali da mu odnesem ručak. Sada idemo do apoteke. Ovo inače The Body Shop ovdje i idemo do apoteke. I ovo nam je apoteka, vidimo uglavnom svi brendovi, Licerin, Seta, Ishi. I ovo je sekcija za bebe. Dosta toga imamo od Emilije, ali ćemo još neke detalje kupiti. Naprimjer, što se tiče ovih gnezda, bukvalno ih imamo par u Namibiji i svi su tako neki slični, ništa nije personalizovano, niti da kažeš da je zato nešto prelepo. Tako da ću ja da, to jest mama će da mi poruči iz Srbije i poslati mi paket prije nego što se bebe rođe, tako da ću da imam gnezdo iz Srbije. Ja sam pokupila Emiliju i dostigli smo kući. Sada će mama da pravi ručak. Kako je bilo u školici? Dobro. Dobro! Jel ste se puno igrali? Da. Da, šta ste još radili? Učili ste? Circle time. Circle time! Wow, šta još? We didn't go off the side of the big kids. You didn't go, nisi išli na stranu gdje su velika deca, dobro. I šta mama da ti pravi za ručak? Pasta. Pasta! Sa čim? Avocado. Okej. I evo to ovako izgleda, avokado cheese pasta, prelepa, ako niste probali, obavezno probajte. Šta radimo danas? A pila si... Coloring eggs. Bojimo jaja, pila je smoothie. Kakav je smoothie, jel dobar? Koju hoćeš boju? Pink? I koju još? Plavu. Žutu? Žutu. Dobro.
crvenu. Važi. Sad ćemo da ih farbamo zajedno. Dakle, uzeli smo ove neke boje. Nije bilo mnogo. Kupila sam bukvalno u posljednjem momentu, tako da... čekaj, Emilija. Ovo se sipa se vrela voda, doda se vinegar, sirće, i onda se ubaci jaje i tako se pravi. Jesmo spremne? Ok, to ovako izgleda. Sipamo u različite, nećemo ih puno obojati ili ofarbati, jer nam zapravo ne treba, ali je čisto tako za... Ovo se još uvijek boji. I ovdje imamo... Ovo je plava boja. Još malo moraju unutra. I ne znam kako vi, ali meni žuto jaje nikad ne uspe, jer su jaja sama po sebi žuta i nekako mi uopšte nema smisla ta žuta boja. Ali sad ćemo da vidimo, ovo bi trebala da je crvena, ili ovo je zapravo narančasta. Boje su jako bile zbunjujuće. Kada smo ih otvorili, a evo sada vidim da je ovo zapravo crvena, a ovo je... Mislila sam da je ovo crvena, a ovo je zapravo narančasta. I evo, boje se ovako ispale. Ovo je narančasta. Žuta mi se nikako nije dopala, tako da sam je stavila u crvenu nazad. I onda imamo plavu. I imamo zeleno. Zeleno smo samo jedno odradili, sad ćemo još koju. Tako da eto, sve u svemu boje stvarno nisu loše. Aha. Emilija voli da se zanima sa stikerima, tako da smo odlučili da ove godine stavimo stikere, jer je to za animacija. I evo, crveno jaje nam je gotovo, čuvarku će ga zovemo u Vojvodini, ne znam da li se tako svuda zove. Emilija je naravno stavila stikere. Globus, koji je Michael kupio na brodu kada je radio, tako da je fenomenalno. A ovo je naša slika sa venčanja. I ovo je zapravo rakija koju je svaki gost imao na stolu. Rakija je bila iz Srbije. I onda smo sipali ove male flašice i to je bio poklon za sve goste sa njihovim imenom. I evo imamo ove slatke zečiće od drveta, stvarno su preslatki. A Emilija je stavila stikere na jaja, ona je to sve sama odradila, tako da evo to ovako izgleda. Golf club se nalazi izvan Vintokrata na 20 minuta. Yay, now you can take off the top buckles. Šta ručkaš? Grožđe. Ja, to ovako izgleda. Michael i drugar su tamo. Dobro jutro, Hristos Vaskrse, srećen Uskrs svima koji gledaju. Sa zakašnjenjem jer će ovaj video vjerojatno izaći malo kasnije. Ali evo mi pravimo rusku salatu, ćevapčiće uz to i sarmu ćemo sada da probamo. Ja sam spremna za sarmu, sada ćemo da uvijemo malo kasnije jer smo juče imali busy day. Ali uglavnom smo ovo izvadili i sipali vodu sa soli, to sam negdje pročitala, tako da miriše kao naše iz Srbije, vidjet ćemo kakav je kasniji ukus. I evo, mi smo odlučili, kao što vidite, naravno nije toliko žuto kao što je bilo kod vas, jer naravno nije toliko kiselo, ali smo odlučili da propržimo ovako i onda da ih kuvamo. Sarmica se kuva. Ovo će da bude preukusno, jedva čekamo da probamo. Master Chef. Is hamburger gonna be delicious? The best. Fantation. I think so. I napolju nam prave, farbaju i dalje, imamo obstrukciju napolju i ne možemo nikako da pravimo tamo ručak. Tako da smo odlučili da premestimo ručak unutra. Pozvali smo Michaelovu sestru, brata i partnere kao i malu djevojčicu.
Tako da eto, sada ih čekamo i sada ćemo još malo da uskoro da ručamo. Dobro jutro, dragi ljudi, kako ste nam danas? Danas je ponedjeljak i mislim da ću danas da završim ovaj vlog i ubacim ovaj video za kraj, ali ovo će biti zanimljivo. Nešto što je dosta vas pitalo u komentarima u vezi beneficija u trudnoći i nakon toga, tako da ostanite definitivno da saznate o tome. A prije toga želim da vam kažem da je danas ponedjeljak jutro i ja sam se upravo vratila iz svoje šetnje. Emilija je u vrtiću od januara, sada je april i ja sam bukvalno sebe zacrtala kada ona krene u vrtić. Ja krećem na neki pilates ili teretanu i to. Međutim, zadesilo se da kada je ona krenula u vrtić, ja sam bila u tom periodu mučnina i prvo tromesečje, tako da to je sada konačno prošlo i rešila sam da više ne stagniram u fitness smislu. Već da iskoristim svaki moment, mislim vežbam ja u kući, ali opet nije to, nemam te duge šetnje kao u Evropi što ih imamo. Sve što vam treba morate se voziti isključivo u shopping centar, tako da vrlo je nezahvalno šetati ulicama jer bukvalno niko ne šeta, ovdje je auto prevozno sredstvo. Ja sam odlučila da me to ne zanima više, da to otpišem i ja ću da šetam. Baš me briga što drugi ne šetaju ili što drugi gledat ću sebe i svoje zdravlje, tako da sam danas počela. Danas je koji je danas datum? Evo, 13. april. Tako da ću da se potrudim, ako nemam previše posla, svaki put kada je Emilija u vrtiću da odem i uradim tu brzu šetnju ili mini jogging i mnogo se bolje osjećam, sunčano na polju, upijem to sunce i tu lepu energiju. Tako da mi je jako drago da sam ovdje konačno počela to i potrudit ću se da tako i ostanem. Juče smo proslavili srpski Božić ili Ortodoks, kako se kaže, pravoslavni. Ne Božić, ja se izvinjavam. Morala sam da prekinem, radnici su mi lupali na vratima. Farbaju nam zgradu, ne znam da li sam to rekla u nekom prošlom videu, mislim da jesam. I imamo te obstrukcije već 3-4 nedelje, bukvalno me izluđuju, tako da završavaju terasu, ali ne farbaju samo našu, već farbaju ceo kompleks, tako da će ovo da potraje. Međutim, evo, završavaju polako našu stranu, tako da evo čekam da završe i da odu na drugu stranu, jer bukvalno 4 nedelje već ne može napad da se igra lepo, ali mislim da će lepo da izgleda kada se završe. Tako da sam odlučila i da vam snimim jedan novi stan tour uskoro, jer Emily pravimo njenu sobu, terasa je malo renovirana, tako da eto, snimit ću vam kako izgleda naš celokupni stan. Ja sad ne znam ni šta sam počela da pričam pre nego što sam prekinuvala, bukvalno imam taj trudnički mozak. Sve u svemu, juče smo proslavili pravoslavni Uskrs. Nadam se da nije previše glasno jer se non stop čuje deng deng deng, tako da ja se izvinjavam na tome. Zbog toga i ne snimam više toliko često ovako u stanu jer bukvalno je galama non stop. Bili su nam na ručku Michaelovi sestra, brat, sestrin muž i sestrina ćerkica. Ona ima 1,5 godine, tako da se lepo igrala sa Emilijom. Michael i ja smo pravili, kao što ste već vidjeli u prethodnom videu, pravili smo sarmu i pravili smo ćevapčiće. Ja nisam ni znala, ali ovdje u Super Sparu mogu da se kupe ćevapčići. I baš piše ćevapčići i baš sam se iznenadila kad sam to vidjela, tako da smo to kupili, međutim oni ih naprave mnogo debelo i veliko, tako da smo mi njih prepolovili da bi oni izgledali kao pravi ćevapi. Ali nisam stigla da snimim jer, kažem, bili su nam tu svi gosti, tako da nismo snimali posle ručak i kako to sve izgledalo, ali otprilike vidjeli ste kako izgledalo cijel taj mali setup, tako da eto, bilo nam je lepo. Ok,
Tako da sada da odgovorim na pitanje koje je jako puno vas zanimalo. Ovaj video će biti miks ovog odgovora na vaše pitanje, kao i Uskrs, a i malo jutra sa mnom. Nadam se da vam se dopao format. No, pitanje je glasilo kakve beneficije imaju žene ovdje što se tiče trudnoće, u trudnoći i nakon toga. To sve zavisi da li se porađate naravno u državnoj ili privatnoj bolnici i da li imate osiguranje privatno koje plaćate ili ne. Što se nas tiče, mi plaćamo osiguranje mesečno dodatno zdravstveno za nas troje, tu je negdje oko 250 € dodatno. Što se tiče bolnice, ako se nešto desi, taj deo nam pokriva sve troškove u bolnici. Ukoliko idemo kod doktora van toga, taj deo nam ne pokriva ili ne pokriva ceo, a bolnički troškovi su normalno svi pokriveni, da. Tako da, što se toga tiče je okej. Sad, ne znam tačno na šta ste mislili kada ste mi pitali beneficije. Ukoliko pitate da li je plaćen trudnički odmor, dakle ovako, u Namibiji trudnički odmor traje samo 3 meseca, ili ja kažem odmor, a to je sve samo ne odmor, ali trudničko odsustvo, tako da ga nazovemo. Traje 3 meseca i ovdje ljudi ne uzimaju trudničko odsustvo u 3., 4. mesecu, već kao što to često u Srbiji, već isključivo u 9. mesecu i onda spoje polovinu 9. meseca, 1., 2. i u toku 3. već vraćaju se nazad na posao, što je nažalost tako kako je, ali šta da se radi, takvo je pravilo ovdje. To trudničko je pokriveno, znači da 3 meseca oni dobijaju platu od socijalnog, jer kada radite prijavljeni ste i plaćate sebe socijalno. Međutim, ukoliko, na primjer, ovako ide, ukoliko neko zarađuje, na primjer, 500 € mesečno, dobit će toliko koliko zarađuje, znači 500 € će dobiti za ta 3 meseca ili mesečno, hoću reći, tako da će ukupno biti 1.500. Maksimum koji socijalno isplati je trenutno oko 15.000 namibijskih dolara i to izađe negdje oko 700 €. Tako da ukoliko neko zarađuje 1.500 € ili 2.000 € od firme, u toku trudničkog neće nažalost to dobiti, tako da će dobiti samo 700 € po mesecu. Tako da kao što vidite, nažalost, beneficije nisu ogromne, da se tako kaže, iako neko ima veliku platu, samim tim što je na ta 3 meseca gubi, da tako kažem, novac. I iz tog razloga mislim da se dosta žena odlučuje da se vrati nazad na posao, jer prosto ako neko ima velike primanja, a dobije samo toliko i to je samo za 3 meseca, ukoliko se vi odlučite da ostanete još mjesec dana, možda neka firma dozvoli, međutim taj mjesec vam ne bi bio plaćen, tako da eto, to je to. Što se tiče osoba koje, ili ljudi, žena koje se porađaju u bolnici, u državnoj bolnici i ako ne plaćaju sebi socijalno, oni nažalost ne dobijaju ništa. Tako da eto, a nakon kad se beba rodi, ovdje ne postoje apsolutno nikakve beneficije od države, od grada, opštine ili teste, tako da nema ništa da se dobije besplatno. Jedino u bolnici, kada sam se prošli put porodila, ja sam dobila torbu za pelene i u tome je bilo par poklona, ne znam, nešto za bebu za kupanje, tako je to, međutim to nije ništa sad preveliko i to samo ide, to će samo da bude u privatnim bolnicama, a u državnim bolnicama ne dobijaju ništa. Neko je isto pitao da li postoji dječji dodatak u Namibiji. Ja sam mislila da ne postoji, nisam nikad čula za to, pa sam izgooglala i došla sam do informacije da navodno postoji, ali je to nešto vrlo, vrlo minimalno, tipa 250 namibijskih dolara za ili po detetu. Ja mislim da to izađe negdje oko 10 €. Tako da, eto, 10 € po detetu mesečno je ovdje dječji dodatak.
Tako da, eto, nadam se da sam uspjela da vam odgovorim na pitanje koja su vas zanimala što se toga tiče. Možda sam čak i trebala da napravim jedan poseban video za to. Ali eto, ako ima još nešto da vas zanima, napišite pa mogu i da odradim poseban video, eto, da bude malo jasnije i da ne mešam sve. Sada idem 10 sati, trenutno idem da završim šta još imam. Emilija stiže u 12, tako da eto, iskreno se nadam da vam se dopao video i pišite mi stvarno šta biste želeli da gledate sljedeće. A do tada puno pozdrava iz Namibije.